Dobro jutro, Kruna. Dobro jutro svim našim gledalcima koji se bude uz naš jutarnji program. Evo u Beogradu, kao da je druga država u odnosu na Vranje, dosta je hladnije, čak minus 7 stepeni. Krenuo je da provejava sneg, što ja zapravo nisam očekivala. Očekivala sam neko toplije malo vreme i bez snežnih padavina, odnosno da će tokom dana porasti temperatura. Mislim da se mi nismo dovoljno navikli na sam minus, jer smo prilično razmaženi. Tokom celog decembra je bila temperatura iznad 10 stepeni, tako da mislim da smo se razmazili što se toga tiče i da nismo osetili zimu sve do sada. Pa nam je ovo sve, tako reći, šok. Na ulicama Beograda polako je krenuo da se saobraćaj povećava, nema još nikakvih gužvi, ali očekujem u nekom narednom periodu, odnosno kroz nekih sat vremena, da će se broj vozila na ulicama znatno povećati. Što se tiče noći za nama, nije bilo nikakvih značajnih dešavanja, odnosno prilična noć za razliku od prethodnih nekih 10-15 dana koliko traju ovi praznici. Prva noć bez nekih nezgoda, s obzirom i na led i na ovo hladno vreme i na maglu koja je bila sve do malo pre u našem glavnom gradu jako velika. Tako da toliko za ovo uključenje. Kruna?